3, 2, 1, akcija. Dobar dan, Nebojša. 3, 2, 1, akcija. Dobar dan, Nebojša. Opet ste mi nešto kiseli. Sad sam ga sreo tu ispred. Nebojša, ovo su gospode iz Beograda. Molim te, ne ustručavaj se pred njima. Rez. 3, 2, 1, akcija. Dobar dan, Nebojša. Opet ste mi nešto kiseli. Sad sam ga vidio. Nebojša. Daj mu jedan, sad će biti za... Čekaj. Pička ti mater sam udario pizdati mater da smreš šuta. Glavi s košulju koji je sad. Vlazi košulju, da? Kaže, pička ti mater, sad ti bilo pizdati mater. Ajde sad odbiju. Ajde. Ajde! 3, 2, 1, akcija. Zato su amateri. Oboga si počeo. Jedan akcija bez... Ajmo, idemo ponovo. 3, 2, 1, akcija. Kad se ozbiljniš. Kad se ozbiljniš. Ajmo. Može? Nastavi. 3, 2, 1, akcija. Sad si njih godicu. Aj stani, brate. Prestani da si. 3, 2, 1, akcija. 2, 1, akcija. Dobar dan, Nebojša. Sve što ste ovako, ja sam ovdje stavio pompu. 2, 1, akcija. Dobar dan, Nebojša. Dobar dan. Opet ste mi nešto kiseli. Sad sam ga... Sad sam ga Nebojša. vidio tu. Ovo su gospoda iz Beograda. Molim te, ne ustručavaj se pred njima. 3, 2, 1, akcija. Sad sam ja. Ajmo. 3, 2, 1, akcija. Jebi ga i ti, Dragane. Ajde. 3, 2, Stari. Nema ništa. Ajde. 3, 2, 1, akcija. Šta se daš? Ajde, nastavi. Ako se setite bilo čega vezano za slučaj, Rez. imate moje broj. Čekaj. Reš. Ali vidite, ima jedan problem. Vremena mi se ne poklapaju. Ne razumem. Šta ne razumem? Bog te vidio. Kako to mislite? Ne mogu da Nastavi, nastavi. Pa ne ide, tu ide, ne razumem. Kamere ukazuju na suprotno. Kako to mislite? Dobro, nisam ni ja baš siguran. To kažeš. A to je, ja sam mislio da govoriš onaj drugi. Ajde, zvaću te posle. Dobar dan. Dobar dan, ja sam Nebojša. Inspektor Duško. Drago. Šta si ušao s tako pogrbljen, Bog te? Ja sam ne... Baš sam polebe leđa. A joj, Bog ti, ja sam... Teško bi da si isti. A nekako mi malo kiselo deluje to. Kako neće biti kiseo? Pa dobro, nisu svi ljudi navikli na ovakve stvari, a? A nis, kako sam mislio. Vidite, razmotrili smo vašu izjavu. Rez. Da stavim žuto ili ne? Kako ćeš? Belo. Bolje malo... Pa evo tebi na glavu, znaš. Oči bi iskopa. Bolje da vidim, ajde. Al dobro? Nešto pričaš, od početka. Može. Akcija. Ne može? Rez. Ajde, ovo isto, ne gledaj. Šta je? Ajmo. Postoji ovako. 3, 2, 1, akcija.
Amateri. Ali izbori mi ništa bolje. Ajmo, Završimo, ajde. Akcija. Daki, živiš kući ili nećeš? Ne. Ne može se razbiti nekom slučaju. Čuti, ajde. O, Nebojša. Sad je rekao da smo amateri. Ajde, idemo. Rekao nismo ribi ništa. Ajmo. Ajmo, idemo! Nebojša. Ali ova kuća se, jebote, bog. Do sad smo lepo sve. Da, brati, Božijeg. Dobar dan, Nebojša. Ovo je bilo kao u porno filmu. Da, ne bojiš. Ajde. Ajde, čekaj. Ajde sad. Opet ste mi nešto kiseli. Sad sam ga. Sad što ovo počne, ja se Ne, jebote, sera.